jedna od redkih osoba koju znam da zapravo voli da uči i da zapravo to nije cimanje i da joj nije naporno i da se baš retko kad žali za neki ispit, čak i ako ima previše strana za jedan ispit. Okolina i okruženje, svi to očekuju od tebe. To je sasvim normalno. Međutim, kod mene to nije bilo i nisam mogla. I onda kažem, ne, ali ja ne mogu. Ali zašto ne možeš ti sad samo ti jedna jedina? Pa verovatno nisam jedna jedina. Roditelji vide da sam loše, sedim kući i ono, ne pomeram se nigde i vide da je sve to problem. I sad je pitanje šta sad? Desilo se igrom slučajeva da eto, preko noći izgubiš ono, osobu koja ti je do tad bila kao roditelj na neki način, pošto meni brat bio stariji 7 godina od mene. Taj neki trenutak kada su zapravo samo te emocije potisnute i kada su samo spuštene i ostavljene i vi ste se vratili ono dalje. Međutim, to je krenulo da izlazi kada već vi ono, dođete u srednju školu, opet to malo promjena sredine, novo okruženje, novo sve, treba da se upoznajete. Verovatno tad sam malo i počela da budem svesnija svega toga jer upoznajem ljude i onda sad kao drugarice, drugare, pa znaš, ja imam brata, evo sad jedno je četvrta je godina, pa ne znam, pitaću brata da mi to kaže, pitaću brata da mi pomogne. I znate, ono, vi stalno slušate to. I kao, pa dobro, ono, pitala bih i ja da imam, ali nemam. I onda moraš da se nosiš sa tim. Ne, mislim, meni nije spominjala, baš retko. Ona i ne priča toliko o svom privatnom životu. Nikada ni ja nisam žalila da je nešto pretjerano ispitujem jer sam videla da ona žalila, ona bi rekla. Ne mogu ja nju da sad nešto nateram da ona me nešto kaže ako vidim da ona ne želi. Ne priča se o toj pomoći, ne priča se o svemu tome i uvek važi ako idete kod psihijatra, vi ste ludi. I onda sam ja uvek pričala, pa dobro, ali možda na neki drugi način da mi se pomogne, ali ne da idem kod psihijatra i ne da imam terapiju na neki način, jer kao ja nisam luda, ljudi, ja nisam luda, prosto nisam dobro. Mislim da mi je to bio najteži neki trenutak u životu kada sam trebala to da odlučim. Na neki način sam presekla i rekla, ipak želim da izađem iz toga, želim da sve to prođem i želim da mi ipak neko pomogne. Ako postoji pomoć, neka mi pomognu. Posle 3 godine, ja evo upisujem 3. godinu na fakultetu drugom. Ne bih sve to naravno uspela da sam ostala, da tada kada je bio taj trenutak, da kažem ipak prihvatam pomoć i ipak idem.